Znači, malo govoriti 50 stvari o meni. Šta volim da radim, šta ne volim, šta me zanima i tako dalje. Volim da čitam knjige, da gledam filmove i serije. Volim da ostajem noću do kasno. Volim da surfam po internetu malo da. Volim da istražujem dosta. Ovo nemojte se sad pogrešno, ja volim da kažem da rekao sam da dosta istražujem. Volim da se bavim teorijama zavere. To je s potencijalnim istinama. Naravno, mnogi od vas ne mogu da učete. Naravno, nije ne mogu da učim, ali ga moram se. Šta još mogu da kažem meni? Znači, ovo nisu 50 stvari konkretno, nego se tako čisto će se nazvati klip 50 stvari u meni. 50 samo da igram igrice kad sam bio malo manji, ali i to me smrlo. Šta mi još mogu da kažem, ljudi? Rekao sam da volim da ležem kasno, sam još rekao. Da, volim da budem na telefonu. Kao i većina vas. Dosta volim na telefonu. Volim. Neće sad da otkrivam moj identitet, tako da kad sam rođen, to je i tako dalje, ne, blog moje privatnosti, tako da to nećem otkrivam. Volim da budem aktivan noću, volim da budem noću na računaru i ono, da kasno ležem, naravno to ljudi nije zdravo, tako da treba se vratiti malo u normalni ritam. Šta mogu da vam još kažem o meni, 50 stvari o meni. Ono, da volim da izlazim po kafićima, po klubovima. Ono, da, što bi rekli, da ločem, ako ne znate, što mislim da ločem, da pijem. A ljudi, to nije zdravo, a ne bi ga nekad se mora, da se pomalo popije, zalije, pa što bi rekli, od kluba do kafane i tako dalje. To volim da bančim. I da kažem šta volim od alkohola, moram malo za moju zanimljivost, šta volim od alkohola, pijem, volim pivo, najčešće pijem pivo i viski, tako da to je ono standard. Naravno, pijem Heineken i Jack. Ono, ali nema Jack ne mogu stalno da pijem.
saber que canção feliz para PMJ, cara. Está no caso não é dos. Está dos. Mora na Laranja, se nisam pripremio ništa sada, ono, konkretno. Kažem, što se setim, tako da... Neću da, ono, previš da kažem o meni, da vam baš sve otkrivam meni, tako da... Ja moram da budem nekad, ja moram da budem tajanstven. Jesam tajanstven, naravno. Tajanstven. Moram da čitam ezoterijske knjige. Malo više saznajte u inter, malo to osnovno da vam sad ne neću vam pričam što možda neko zna, možda ne zna šta su ezoterijske knjige, tako da ko ne zna, neko nađe na internetu. Volim, šta vam kažem, da se bavim globalnim temama. To su nam to teorije zavere, a to su stvari potencijalne istine. Nisu to teorije zavere. To su surove istine, kako ja to kažem, surove istine. Kažem, meni šta. Pa studirat ću pravni fakultet. To bi bilo neka zanimljiva sredina. Mogu da vam kažem. Još vam je da setim, malo duže mislim, da nemojte mi tome, nemojte mi zamjerati. Što duže malo mislim, najbolje što. Šta mi je još mnogo? Mogu vidjeti, vidite šta to ovo, namišljam, duže ono razmišljam, nemojte mi za mene, jer ti još ona ponavlja. Dobro, živim u Valjevu, to je zanimljivost. Šta bi još mogla... Mislim, sad nije ovo neka zanimljiva, ova zanimljivost u meni neka nije ni stvar, ali kad sam bio manji, išao sam na plivanje, školu, malo na plivanje, mislim, išao sam na plivanje, to jest usavršavao sam. To nije nikada zanimljivo, sad je rekao, ajde, pomeni mi to. To jest, ja čitam razne knjige, ali pogotovo te ezoterijske knjige. Znači, neki ljudi znaš šta to mislim. Znači, odmah. Koje su to teme. I ako za nje teme vam savjetu te knjige čitate, verujte mi. To su baš knjige... Mislim, ako neko ne razumije te stvari koje, ono, ako se slobodno može se načitati nešto što vas zanima, mislim, ja ne trebam, ja ne teram, činite. Ja vas ništa ne teram. Ne vas samo savjetujem, ako hoće, ko neće, ne mora.
ezoterijskih knjiga su baš dobre. Čitam ja još knjiga sam ezoterijskih knjiga, tako da volim neke biografije da čitam i tako da biografije i pravit ću posebno klip o knjigama koje vam preporučujem, tako da to ću vam uspraviti posebno klip. Sad sam samo čisto spomenuo šta je mogu što kažem o meni. Pa glupo mi se javno kažem da je ovo Nice, molim vas, nemojte me zamjeriti što sam dugo ranč, ponavljam da bi razumeli. Šta još mogu? Da. Dosta šetam. Mislim, ovo je klasika, mislim, već je to da sradila, idem, rekao, ne znam šta da snimim. Rekao, je to, gledao sam ovo ideje na internetu, šta bi mogao da snimam, pa vi mi dajte neki savjet šta da snimam ili... Mislim, nastavit će naravno vlogove, ali par vlogova bi još nešto mogao, kao tutorial što sam do sada radio i... neke savjete, tako, preporuke, predloge. Znači to tako da radim. Mislim, moram je to. I ljudi, to je to. Vidimo se u sljedećem klipu.